Ovaj novi preparat će me 100% izlečiti od ovih bubuljica. Od kad se ti družiš sa Mili? A da, zaboravio sam. Sikter bebo jedna. Ej, sporedni liče, Julian, jel tako? Što to čitaš? I teh David. Kratkovicama ne želim da nosim naocene. Znači, održao bi svoj imidž po cenu čaravosti. Moglo bi se reći da si pravi kralj, Julian. Kapiraš kralj, Julian? Zašto je ovoliko teško naći prijatelje? Ulriče, hoćeš da gledaš kako opštim zid? Ulriče, hoćeš da vidiš moje rezultate? Da ne brineš kad budemo radili one stvari? U redu, nek se pripreme. Jeremy Belpois, Odea Robija i Julian Shaw. Bit će mu žao nakon pregleda. Ajde, Rambo, razbij! Ti ne znaš ni ko je Rambo, zar ne? Imaš srce pravog sportiste. Procenilom srčani udar negde oko 50. Ali moram da kažem da si baš goljav. U smislu nemaš ni trunku stala na sebi. Čak i Jeremy ima građu korevka u poređenju s tobom. A kad smo kod Jeremy, ajde da vidimo njegovu situaciju. 31 kilogram. Tebi, Jeremy, preporučujem hranu. Neko da vas pitam nešto. Je loše ako nemamo zdravstveni karton iako nikad nismo bili vakcinisani? Jeste. To je u stvari najužasnija stvar na svijetu. Ako se takav neki pojavi ovdje, bit će ubijen na licu mesta. Slobodni ste, draga deco. Elizabeta Delmas i Alita Stones. Ne brini, Einsteine, iza tebe je rekla da si ljudsko biće. U što je smešno. Žgoljavi. Šta je ovo? 50 kila? Ova vaga pravi svinju od mene. Nije ona kriva što ti mnogo jedeš. Terate mi da se osjećam loše na račun svog fizičkog izgleda. Ima da vas tužim, tati. Otrčala bi da sam na tvojom mestu. Možda izgubiš koje kilo. Sisi, radi se unutra odmah! Opa, nije mogo loša. Ali prvo da se obučeš, a sad ti, Elita. Jako mi je žao, ali zaboravila sam svoj zdravstveni karton. Nadam se da to nije problem. To su samo Jolandu zaposlili demoni, nije moj problem. Šta je ovo? Neko pravi sranja osim mene? To je zapravo 90% ove parodije. Ta muzika već jeste moj problem. Najsmislenija rečenica koju si danas izgovorila. Odošla ligamenti. Prijatelji moji, Ksena je zaposao Jolandu i umjesto da uradi nešto pametno kao da nam lažira rezultate i proglasi nas nepodobnim za školu ili da nam prepiše neke otrovne lekove, on je prosto kidnapovao Elitu i vodi je u Lioko. Što popravljati ono što nije polomljeno? Jeste polomljeno. Polomljeno ko moje samopouzdanje sa devojkama. I šta ćemo sada radimo? Pa, znate kako kažu, klin se klinom izbija. Proučavao sam Ksenine prikaze već neko vreme. Prikaze na YouTube-u? Duhove ode duhove. Pa što su oni prikazi? Kao i aktiviranje tornjeva. Mislim da mogu da vas zaposjednem. Da to nije malo rizično? Mogu bih reći da nije, ali to bi bilo suprotno od odricanja negacije poricanja neistinitosti tog iskaza. Znači bezbedno, ja? Neka budem. Toranj aktiviran. Obratite pažnju, gospodo. Vidite kako je toranj pozeleneo kad smo ga mi aktivirali. To je zato što je znano simbol dobrote, a mi smo dobri tipovi. Ili mu se možda povreće što si ti od svih ljudi čačkao po njemu? Duhovito. I ko hoće da bude moja prva žrtva? Evo ja ću. Jesi siguran? Niko ko kaže da sam žgoljav ne može prođe nekažnjeno. Uživat ću dok je se budem svetio. Kao da ću da ti ostavim slobodnu volju. Šta posedani? Ode, kako se osjećaš? Pucam od energije. Stvarno si nadmašio samog sebe, Einstein. Ode, udari se u jaja. Ne osjećam se prijatno. Uspeo sam! Stekao sam moć da u potpunosti nametem svoju volju drugima. Izvinite. Ovo je pogrešno, Jeremy. Oduzeo si Odu njegovu slobodu. To se rimujem. Ako ćemo da se obeščastimo s tako bednim trikovima, po čemu smo mi bolji od Ksene? To je jednostavno, Yumi. Mi nećemo biti mrtvi. Kreni, zobe moj. I can do this all. Vidi. Radnik prosvete nosio nesrećenu devojčicu na neku napuštenu lokaciju. Kako to izgleda pogrešno? Zašto me uvijek baca na zemlju? Ajde, Ksena, da vidimo kako se nosiš sa najvećim BDS-om u ovoj seriji. Energetsko polje za siromašne. To bi bio ja, Ulriče. Pobeže. Ajde, tovarište, jebam ti sve. Okej, Ksena, ajde da se menjamo. Evo ti ga telefon za moj život. Možeš da ga uzmeš, Ksena, to ti je Xiaomi. Žao ti za Xiaomi. Već napravila sličnu šalu, retarde. Daj, neće se otvore. Probaj da ih gurneš. Zaboravi što sam rekla. Konačno se sukobljavamo licem u lice indirektno. Čekaj,
Jeremy. Tako je, Ksena. Pomiješao sam od ovo atletsko telo sa mojim genijalnim mozgom. Najbolje od oba sveta. Drugim rečima, ti imaš hendikepirano telo, a on hendikepirani mozak. Sve je to isti kurac. Ma ti si kurac. Uhvati me ako možeš. Dakle, tako stoje stvari. Previše ću uživati u ovome. Ne opet ugovnan! Žalim slučaj, Ksena. Ne izdranjam. Pobjeda za Jeremija. Ksena je konačno mrtav. A i Jolanda također. A šta da se radi? Završio sam s vama. A, šta sad? Jeremy, otkud ja ovde? Dovoljno si rekao. Polako, Ksena, to je Samsung, bre. Znaš koliko me boli četvrto slovo za vaše telefone? Imamo problem. Ksena je preuzeo kontrolu nad tornjem kojim sam zaposeo ovdje. I hoće li sad Ksena da ga kontroliše? Ne baš. Izgleda samo da će da mu iscrpi svoju energiju. Misliš, Dok? Da. Dok šta bre? Znaš Dok? Ono najgore, a? Šta dok ne uđe u ozbiljnu žestoku vezu sa Sisi? Ili dok ne napusti ili oko ratnike i pridruži se francuskim parovima? Ili francuskoj farmi? Jeremy, ne možemo da kažemo reč na U. To bi bilo traumatično za decu. Da, ne do Bog da mi uradimo nešto traumatično. Okej, ali to je sve suptilno traumatizovanje. Suptilno traumatizovanje? Da, reći reč na U je nešto što nikad ne bismo uradili. Cena umire. Kako želiš da umreš? Od će umreti od hladnoće. Želim da umre na hiljade ljudi da bi se ja spasila. Okej, ali to nikad ne bismo rekli za glavnog lika. 3 od ova videa se odnosilo na nas. Okej, ali to nikad ne bismo rekli za glavnog lika koji je već blizu smrti. Jumi, ne seri. Okej. Morat ćete da se podelite. Jumi i Elita, vi deaktivirajte moj toranj. Ulriče, ti imaš najteži zadatak. Moraš da sam sad poubiraš svačtovište i osiguraš toranj dok se ovi ne vrate. Okej. Haja! Ha! Inače, Jeremy, zar nisi imao neki težak zadatak da mi daš? Dobro, zaslužio si to. Hej Jeremy, mi se nalazimo u Borskom okrugu planinskog sektora. Prepoznaje se po magli i smogu. I po mutiranim životinjama. Slušajte me vrlo pažljivo, ja ću da vas vodim. Samo hodajte pravo dok ne kažem stani. U redu je, Jeremy, ne moraš tako da raniš sa upozorenjima. Nisi vredan toga. Jeremy, verovatno se pitaš zašto ga nisam ubio, a odgovor je jer bi to bilo prebrzo, a vi ne zaslužujete to. Nekada sam mislio da ovaj konflikt može da se reši mirovnim putem, no shvatio sam da je to samo bujna mašta. Vi ste napast ovog društva i prva boleština koju će moja vladavina da izleči. Imaš još neke debilne izjave? Stari Jumi, tačno si na ivici sektora. Sad bih ti nešto rekla, Jeremy. Reći ćeš mi kasnije. Ali tam, ispred torne si. A, izvini, moja greška. Još 2 decimetra ispred. Nego Ksena, šta si ono pričao? Doviđenja. Stvarno ga ne kapiram. Toranj deaktiviran. Uspeli smo, Jeremy. Opet može da se diše u Boru. Nikad se ne diše u Boru. A kad sam kod nedisanja, umrlo ljude. Juhu, zaboravili ste na mene, sestro. Ode, drago mi je što te vidim. Da, i meni je drago da se vidim. Kako se vidiš bez ogledala? Ej, Jeremy, pozvao sam svoje najbolje prijatelje da im pomognu u borbi. Jedine prave prijatelje. Ha! I 1, i 2, i 3, 4. I treba. Ha! Uzija. Zdravo, moje dame. Vidite kako sam se lepo počistio za vaš dolazak? Šta je sa čudovištima? Kojim čudovištima? Jeremy, ovdje je sve rešeno. Čuješ to, Ksena? Ajde umjesto trošiš vreme sebi nama da prosto ne aktiviraš toranj i svi idemo kući. Okej, ajde. Tako i onako mogu ponovo da napadnem. Šta je rekao? Podsjeća me na vreme kad sam radio u psihijatrijskoj klinici. Hoćeš da kažeš da mi je ćerka psihijatrijski slučaj? Ne, direktore, naravno da ne. To će vola, Jime. Imao si priliku da budeš u pravu u vezi nečega i protračio si je. A ti se dužo smiri i reci tačno šta je bilo. To ne pomaže. Ne brinite, direktore, učio sam kao mlad nemušti jezik. Učio si nemušti jezik. Radije ne bih o tome. Ti radije ne bi ni o čemu. Sisi, možeš da daš tati svoj raspored časova? Ulaze mi dlake u usta i ga u bradu. Pa ništa od ja na čas. Urlik vas je pozdravio. Mene je pozdravio? Pre pobolestio. Ali ne mogu sad u detalje da ti kažem šta ti je sve rekao pred damom. Evo ga gospodin Diša iz Lego filma.
Stanite, direktore. Ja mrzim Lego film, ali to nije razlog da bijete decu. Polako, Vilijame, doći će red na tebe. Prvo ovo tvoje. Najbolja moćika nam. Pustite me, direktore, to me boli. Yumi, ako do sad nisi skapirala šta se dešava, ja stvarno ne znam. Zaista, Yumi! Bezbednost na prvom mestu. Gospodine Delmas, na kojoj stanici puštaju onu gas pesmu? Ni na kojoj. Radio nikad nije radio. Podsjeti me da spalim ovako lako, budem imao vremena. Yumi! Vilijame, reci Ulriku da me spasi. Pretvarat ću da to nisam čuo. Siso, čali ti kidnapovo da Yumi? Kako je to besmislica? Kidnapovo je ovo dvoje umjesto Elite? To je nešto novo. Koji sam je Baksus? Poruka od Ksene, a Elita mora u 2 sata da se peda Meduzi u ledenom sektoru, inače će odi Yumi. I ostavi je gif Omni me nekako lomi glavu u onom Red Rushu. I on gleda Invincible? U redu, đubradi mala. Pošto je gospodin Delmas izgubio svoj razum, ja se demokratski samo prozivam za direktora. Moje prvo naređenje je da svi idete kući. Osim Vilijama i Sisi, detektiv Šojić bi da vam postavi neka pitanja. A šta je sa njima? Oni su mi najsumnjiviji. Stern, Belpoam i Stones. Ti se uvijek druže sa odom Yumi. 100% znaju zašto su isprovocirali mogocene zločin. Ajde, pođite sa mnom. Pođite. Možeš da nam izbrišeš dosije u policiji? Mogu da izbrišem policiju ako to želim. Takvog te volim. Beži. Aj, vraćajte se majku vam jebem dezertersku. Neće vam uspjeti đubradi mala. Ja imam zlatnu medalju iz šugica, kao i mentalitet deteta potreban da se takmiči. Kad pre? Ko bi rekao, Jime? Policija se bolje snalazi u hvatanju od profesora u školi. Ne snaze se oni bolje nego vi, ne obraćate pažnju o svijet oko sebe. Igraš igrice, Jime. Yumi, molim te, nemoj tako da ležiš na meni. Dobro znaš kakav je urlik. Je li tebi hladno, bre? Hladno ko sve moje bivše. Ksena, što moraš da me podsjećaš u mom propalom ljubavnom životu? Pa ovo je prosto prelepo. Savršen način kažnjavanja mojih učenika. Jel ima nekoga ovdje da nije potpuno govno? Ima Poljakov, on je duša od deteta. Onaj Sisin debil od druga. Nisi baš sužio izbor. Ej, Ksena, mi se smrzavamo ovde. Tako ako nećeš da ti crknemo, uradi nešto. Dobro, hvatajte ovo. Ja jesam strog, ali pošten. Pa da se sad mi smrzavamo. Ne mi, nego ti. Ja nemam osjećanja. A posle kažeš da sam ja govnom. Ti si veće. Jesi ti čuo za izreku ko tebe kamenom, ti njega hlebom? Inače ne si im stavio telefone. U tvoju jaknu, logično. Jaknu koju si im upravo dao. Mi smo u skladištima hladnjača na doku. To će brzo oko Boga zna. Ne, Ksena, molim te, to mi je jedini dozvol koji mi je prostao. Nisam ja za džabe direktor 10 godina. 10 godina? Jesi možda poznavao čovjeka po imenu Franz Hopper? A, dobri stari Hopper. Uvek sam ga mrzeo. Slobodno nastavi. Znači, taj vaš veštačke ja je zaposao mog oca, kao i mene pre nekoliko meseci. Tako je, Sisi. I on je ubio Daliju, Samantu, Thea, Finson i Luke Duncana. Kategorično. Znači, Jim je bio u pravu u vezi svega. Jim je uvek u pravu. Boli. A zašto bih vam poverovala? Zato što je Ulrik trenutno sam u fabrici sa mojim bombama. Tako je, Sisi, prototipi. Napravio sam ih u slobodno vreme za ubijanje ljudi, a znajući njegovo umeće sa tim kontrapcijama, samo je pitanje vremena dok... Da vidimo. Eci peci pec, ti si mali zec, nema pepelica, idemo ovo dugmence. Dobre. I dok se pravi muškarci vode svojom intuicijom, druge pičke čitaju uputstvo 200 strana. Evi ga, idemo sljedeća bomba. Šta ste vi? Mi smo jedini koji mogu da spasu tvoga oca. Moraš da nam veruješ, Sisi. Preklinjem te. Izlazi napolje. Uvijek nađer da dođeš kada je treba da dođeš. Smetno si došao vamo. Ja sam žensko, gospodine. Mnogo sam zabrinuta čika detektive. Detektive. Osjećam se tako zapostavljeno. Jim je više kao otac nego moj pravi otac. A s obzirom kako je majka bila, to možda i nije hiperbola. Ne priča sa mnom. Neće da mi pomogne popravim kečeve. Nije me čak i poveo sa sobom kad je postavljao bombe po internatu. Bombe po internat? Tato. Neka mi odavde. Neka mi odavde. Što mi Yumi nije rekla će u hladnjačama biti hladno? Da nije ovdje možda? Šipak. Ovdje se već čuje nešto, a ne, to je samo mafija. To postavlja zaista dobro pitanje. Zašto Ksena uvek pokušava da nas ukuka strujom? Zašto prosto ne zaposjedne nekog policajca, uzme mu pištolj i lepo nas izrešeta ko čovek? Ceniš da sam bolji otac od njega? Milion puta. On je rođenu čerku pretvorio u kompjuterski program. Mene napravio da mu ubijem neke bivše kolege. A i oboje nas izjebao kad je ugasio superkompjuter. Zato smo ga svi zajebavali. Jednom smo mu stavili laksativ u rakiju pred roditeljski sastanak. Zato toliko mrzim Jeremija. Posjeća me na njega. Da, možda bude naporan, ali on je jedini razlog što nam nisu zatvorili školu. Istekao je ultimatum. Vreme za umiranje. Bravo ovdje, pa ti glasnije da mogu da vas nađem. Direktore, nemojte. Jeremy, jesi siguran da ova tvoja stvar neće da ubije direktora? Pola. I sad ti nisam rekao da ne diraš moj bomb. Okej, bomba, bežite! Idemo do fabrike Elita. Idem i ja s vama. Ko kaže? Ja kažem, pretvorila sam oca u
mjestu za vas. Toliko mi dugujete. Neki dan život. Pička mu materina sve razneo. Sve moje prelepe bombe. Osjećam se kada sam u James Bond filmu. Pa da verovatno znaš šta se uvek dešava sa lepim devojkama. Da znam. Nedostaje ćeš mi kada umreš, Alita. Pa nisam ta... Hvala. Popišao mi se na 2 nedelje mog života. Moje prelepe bombice. Svaka je zahtevala čak 26 bajta. Jesi dobro, Ode? Dobro sam, Yumi. Iz nekog razloga me spopao nekontrolisani napad besa. Jebi ga, moj HTC je mrtav. Pritisnite F za sve povređene telefone u upravljanju ove epizode. Fuck! Idemo do fabrike. A šta ćemo s njim? Nek se zaledi, pička. Pa, dragi đaci, nadam se da niste ništa planirali za avgust. Imam jedno pitanje. Pitaj. Šta ona radi ovdje? Pa rekao sam onim mamlazima da je odvuku. Sad ako ova crkne više neću imati najviši body count. Ubiđe me! Ne uzrujavaj se, Sisi. Ne bismo te mi nikad ubili. Mi volimo da teme, recimo. Ok, da počnemo s operacijom. Ja ću da nađem aktivirani toren, ali da ti stoji tu i osjećaj se krivom. A ti, Sisi, idi kupi mi burek. A što ja? Zato što si trenutni član naše grupe. A mi svi moramo da delamo. Ja delam. Ulrik dela. Od delam. Kako od? Možda dela kad je zatvoren. Od dela. Robija. Uj. Zaslužio je to. Jeste, prebacimo u Ljoko. U redu, Sisi, sišla sam u sobu sa skenerima. Kako ja čujem što ti pričaš? Samo pritisni jebeni taster. Ok, razumem, da li baš se ne osjećam dovoljno hrabro za ovo? Potrebno mi još malo koncentracije, smogram dovoljno snage za... Sisi, ne možeš ti meni da prodaš te fore. Ja ih svakodnevno trolujem s tim. Nije loše za prvi put. Hvala, Alita, inače neko je za tebe. A što se ne braniš? Ja ne umem da se borim, Sisi. Da se nemaš neku super moć ili tako nešto? Imam, ali ne mogu ne koristim kad nije moje vreme. A kada je tvoje vreme? Kad tu ne veta na pravilan način. Alita, jesi ti svjesna koliko mi glupo izgleda? Ne su uvijek nizi po koricama, Sisi. Oni kratki su ti uvijek najopasniji. Ulrik potpisuje. Boli me glava ako da me neko udari u nju, a zapravo nije. Ali tu počela sisam neka meduza. Ali da si ti poludala. Da ovaj brojač nije potpuno sranje da sam bi 3 puta bila mrtva. Čekaj. Jesi ti to prebacila Elitu u Ljoko? Sama? Pa ona mi je govorila što da radim, tako da nije bilo mnogo teško. Da, Sisi, svaka budala bi to mogla da joj neko objasni. Nazdravlja, Yumi. Mora da si nazebla od one hladnoće. My name is Barry Allen and I'm the fastest man alive. Što ti rad? Idite vi, ja ću da prebijem svog direktora. Od uvek sam želao to da izgovorim. Mani se ti Avgusta, mali. Ti si se mi otkazao čitavo leto. Ako ga doživiš. Znači zato momci ne vole poznavaju očeve njihovih devojaka, ali moraš da znaš samo zato što je on takav, ne znači da sam ja. Sisi, tvoj otac me već ubio fizički. Nema razloga da me ti dokrajčiš psihički. Ne, tata, nemoj da ga povrediš, ali moj dečko, ja ga volim. Ajde, ubi me već jednom. O, ne valjda ti to. Mogaše ti mnogo bolje. Da pogodim, obraćao si se Ulriku za ne. Ta šala je starija od tebe. Zapravo obraćao sam se sebi. Vidi na što mi liče čerka i učenici. Promašio sam život kao što ti mažeš njegove vitalne organe. Idi govna. Idi kroz tunel, ja ću preko njega. Jasno, kapetane. Ne mogu ovako u tunel, potrebna mi je inercija. Ti kao znaš šta je to? Ne, ali osjećam da mi treba. Iha! A bre, hoćeš prekneš da se kunčiš, pomogneš Eliti. Ovaj brojač se već... Povećao se. Ladno se povećao. Ej, ja sam stigu tačno na vreme. Laserska strela. Eto, to je moj doprinos danas. Pa ako bi rekao, danas Yumi spasava stvar dok je on potpuno beskoristan. Da niste vas dvoje možda zamenili tela? Ne, Jeremy, to ćemo sljedeći put. Ja beskoristan, a? Pazi sad. Laserska strela. Ha, duvajte ga, tarantule. Moje telo je potpuno zašto. A, moje noge! Ej, Alita, hoćeš da vidiš moju imitaciju Crash Bandicoota? Ja! Šta reći, Yumi? Danas izvalim što prešla iz moje crvene kategorije u narančastu kategoriju. Granica. Sad si na granici između crvene i narančaste, ali bliže narančastoj. Toren deaktiviran. Ulriče, da li on... znaš? Ozbiljno, što vi devojčice imate fobiju da kažete reč umreti? Ali ne, Sisi, dobro je. Sad neće sada ide u zatvor zbog otmice i svega toga. Ne brini, Sisi. Izbrisat ćemo svima pamćenje i sve će se vratiti u normalu. To je super, Ulriče. Ne možeš da se pomeriš. Ne baš. Još više super. 3-0, Yumi. 3-0. Ajde, Einstein, aktiviraj povratak u prošlost pre nego što iskopam sebi oči. I razbijem treći jebeni telefon. Ne. Što bre ne? Lepo. Sisi ostaje ovdje na određeno probno vreme. Ako nismo mogli Jima da uvedemo u grupu, idemo na opciju broj 2. Jeremy, zar ti nisam rekao da heroj nije dobar pozdravlje? Ti nisi dobar pozdravlje. Ona je uspjela Elitu da transferuje u Ljoko, tako da je već sposobnija od Yumi. Osim danas. Danas je Yumi bila dobra. I to nekada čujem. Jeremy, ona je s večerom izdala Jimu i direktoru. Iako to uradi ponovo, isto će dalje
umreti. Jeremy, otac će da ode u zatvor. A tebe kao briga za to? Nije, ali nju briga. Šta me briga? To što će tvog oca da uhapse. Fino. Dovedi ovamo da je objasnimo kako stvari stoje. O čemu ste pričali? Ubi me, molim te.